nastavku emisije za Beograd bavimo se sobom, bavimo se nekim tehnikama kojima ćemo pomoći i naš i vaš život i svakako učimo da pre svega gledamo život iz nekog drugačijeg ugla. Sa mnom u studiju emisije za Beograd Sini Šubović. Dobrodošao. Bolje te našao, hvala na pozivu i uvek se oduševim kad pogledam ove najave koje ti pripremiš i kako je to sve nekako studiozno, kako je sve pokriveno, mnogo mi se sviđa i hvala ti na tome. Hvala tebi i kako se osjećaš danas? Lep dan u Beogradu, nekako neki kukaju što je sunce, eto i to je način pogleda na život. Dakle, jedni će kukati što je 20 i kusur stepeni, drugi će kažu divno radost. Pa jeste, to je nekako valjda u ljudskoj prirodi. Kad je hladno smeta nam, kad je toplo smeta nam, uvek tražimo neki razlog da nam nešto baš ne bude kako treba. To je ona stara izreka u stvari koja kažu kad ti je sve dobro, ti onda stavi jedan kamenčić da te žulja, da te čisto podseti da mnogo ne misliš da ti je sve tako dobro, nego nek te nešto malo vrati i u realnost. Međutim, pa ne mora da bude tako, možemo da čak i ako je ovako lepo stvarno, onda zaista treba da uživamo. Mada ima oni koji vole i kada je sveže. Svako može da izabere svoj ugao gledanja na taj dan, ali kad imamo taj dan na raspolaganju, kad je on već takav kakav jeste, uživajmo u njemu, iskoristimo na najbolji mogući način. Ja danas ne mogu da iskoristim to sunce baš u velikoj meri, jer su te završne pripreme oko treninga koji će da bude sad u petak, subota i nedelja, trening Total Motivation, ali svakako mene to negde ispunjava onda iznutra. To te dodatno motiviše. Tako je. U samom predstavljanju je rečeno, napisano da će biti reči i o alatima, kako god, dakle nekim vežbicama, načinima kako da sebi pomognemo u jednom danu i negde kako verujem da počnemo da drugačije živimo. E sada, dakle, možeš li nam malo predstaviti i taj deo, nešto makar i otkriti malo, a sa druge strane koliko je to zapravo jedan, kako da kažem, trening koji zauvek traje, u smislu toga da kada padnemo uvek moramo da imamo svest o tome da sami sebe podignemo. Upravo tako. Ono što je interesantno za ovaj trening jeste upravo ta činjenica da traje 3 dana. To je do sada nešto što se nije dešavalo na ovim prostorima, barem kada je ova tema u pitanju. Zašto 3 dana? Ja sam želeo da bude čak i 4, ali znam da je ljudima teško da izdvoje toliko vremena, ali suština jeste upravo da 3 dana budemo apsolutno u jednoj atmosferi koja odiše svim tim što nam je potrebno kako bismo mogli da se motivišemo, da podignemo nivo svoje energije, da naučimo na koji način sebe da posmatramo i da postanemo svesni svega onoga što jesu naši kvaliteti i potencijali. Svaki učesnik će dobiti radnu svesku koju će popunjavati u toku treninga, ali isto tako dobit će i notesu koju će pisati svoje beleške. Ta radna sveska će nam pružati svako malo osvrt na to koliko jesmo kvalitetni, šta je to, koje su to naše jače strane i ta radna sveska će biti, kada se završi taj trening, podsjetnik na sve ono što jesmo otkrili od sebi, svi kvaliteti koje smo postali svesni u toku tog treninga i bit će nam podsjetnik upravo za taj rad koji si pomenula, koji nastavlja da traje i nakon tog našeg rada. Jer kako si ti u svojoj knjizi napisao jednom poglavlju, dakle, on je opet stari šablon, jel? I ta stara uverenja i to sve što smo pokupili usput i čuli negde kao da se urezalo i sad treba dosta vremena da se to obriše. Tako je. I upravo ti šabloni koji često nismo svesni, oni izbiju na površinu i nekada nam se čini, u stvari se zapitamo, pa kako je moguće da mi se sada to desilo? Kako je moguće da sam uradio ovo? Ili planirao sam nešto da uradim, ali iznenada sam odlučio tako i napravio taj korak i taj korak je sada doveo do nečega što mi se ne dopada. Zašto? Zašto ti šabloni izbijaju na površinu? Zato što su oni toliko jaki i toliko smo u stvari naučili da živimo po navici, da često ni ne razmišljamo o tome zbog čega radimo određene stvari na određeni račun, nego smo negde kao na nekom autopilotu. Jednostavno to ide i onda se osvrnemo i kažemo pa ja to tako radim. Ili kažem pa ja sam takav. I usvojimo ideju da smo mi takvi, a kad kažem da sam ja takav, to znači da je nepromenljiva ova situacija koja mi se ne dopada. Međutim, suština je potpuno drugačija. Ja sam takav je isto tako jedan šablon. To je jedan šablon koji izlazi iz jednog straha da nemam dovoljno kapaciteta da uradim stvari na drugačiji način, da prevaziđem sebe, da napravim neki drugačiji iskorak. I ovaj trening će da bude upravo usmeren na to da dobijemo
da dobijemo taj odgovor koji nam je bitan, koliko smo kvalitetni, koliko imamo potencijala, da se u ta tri dana vratimo na sve ono što jesu bile neke naše najjače strane, da se setimo kojim smo se mi to stvarima divili, koje su to vrednosti za nas dok smo bili deca bile značajne, koji su to ljudi koji su na nas ostavljali izuzetno snažan utisak, pa danas negde i preslikavamo nešto, tragamo za nečim, a da toga opet nismo svesni. Tako da je to jedan duboki rad kako na sebi, ali isto tako i jedan rad koji vam pruža konkretna uputstva kako da sebe motivišete na pozitivan način. Mi često imamo utisak da je motivacija jednostrana stvar. I kada se pominje motivacija, onda uvek pričamo o tome, vezujemo za nešto što je pozitivno. Pa imam motivaciju da uradim, motivisan sam ili nisam motivisan, znači to je sada neka stvar koja... I opet nekako neki izgovor. Nisam motivisan, to je to. Tako je, nisam motivisan. Međutim, ne postoji to ja sam motivisan i ja nisam motivisan. Ja sam uvek motivisan. Samo je pitanje zašto sam motivisaniji. Ja možda nisam u ovom trenutku motivisan da uradim, da pročitam to i to poglavlje i da uradim to i to ili da odem u teretanu. Sad neću da odem u teretanu jer nisam motivisan. I kažem, nemam motivaciju. Nije istina da nemam motivaciju. Ja sam samo u tom trenutku motivisaniji da ostanem ispred televizora. Ili sam motivisaniji da pojedem nešto. A šta se dešava, dakle, nakon posledica, odnosno ostaće se kod kuće i onda krene dosada i krenu pitanja ili, ne znam, raznorazne neke druge stvari, a samo jedan korak je bio ka... Samo je jedan bio korak. Ali kad shvatimo zbog čega smo mi lakše... Kažem, ta lenjost nekako i ta inercija. I nama će ovaj trening da pruži odgovor zbog čega ta inercija dolazi, kada shvatimo iz kojih mi modela funkcionišemo, kada otkrijemo zbog čega odlučujemo često da idemo tom nekom linijom manjeg otpora, kada to shvatimo, kada dobijemo uvid upravo u taj naš lični put i na naše lične izazove s kojima se nosimo u životu, kada to shvatimo, onda će nam biti lakše da napravimo drugačiji izbor. I to jeste zadatak ovog treninga. Zato ga i radimo. Mogu ljudi da dođu i da sat i po vremena, kao što je predavanje, da dobiju inspiraciju, da dobiju neke alate koji će im pomoći i to jeste uvek efektno. Ali temeljan rad zahteva zaista i jedan temeljan pristup gde ćemo da se sretnemo sa svim tim aspektima, gde ćemo da vidimo šta je to sve uticalo na to da budemo takvi kakvi jesmo u ovom trenutku i kada shvatimo kakav je naš doprinos u tom procesu, onda će nam biti lako i da promenimo one stvari koje ne funkcionišu. Da. Govorio si o početcima, o našem detinjstvu, dakle neke smo modele naučili, usvojili, što svesno, što nesvesno. Često se i ljutimo na neke ljude oko nas, što je baš to tako, onda nam je i to neka vrsta izgovora. Hoće li se i o ovim pitanjima razgovarati? Hoće. Nisam teo da kažem da hoće. Da, pa da mi to pitanje oprosta nekako se uvek provlači kroz sve tvoje radionice i predavanja. Tako je, ti znaš da je to za mene jedna ovako centralna tema i mislim da je danas ne postoji ni jedan ozbiljan svetski program koji se bavi bilo kojom temom vezanom za uspeh, za biznis, za bilo šta, a da se ne dotakne upravo i tog aspekta. Zašto? Zato što je to jedna velika kočnica. To što se držimo prošlosti, to što ne opraštamo, to što ne možemo da zaboravimo neke stvari, to nas često drži u jednom, bukvalno u jednom kavezu iz kog teško izlazimo. S vremena na vreme neko malo otvori vrata, da li ih mi otškrinemo ili i malo izađemo, ali odmah se podsjetimo neki događaj, neka osoba druga samo povuče ili napravi neki nešto što nas podsjeti opet na taj bol koji nosimo, na to neko zameranje koje i dalje imamo i mi se vratimo opet nazad u taj svoj jedan svet i zbog tog straha da ne budemo ponovo povređeni, da ponovo ne dođemo u neko iskustvo koje bi opet izazvalo tu bol, mi se povlačimo i ne pravimo neke korake koji bi zaista mogli da naprave ogromnu, značajnu razliku u našem životu. Ne pričam da uopšte nije važno dokle ćemo mi da idemo na našem životnom putu. Ne moraju svi da postignu. Svako od nas ima svoj utisak šta je za njega uspeh i u čemu želi da postigne određeni uspeh. Svako od nas zna šta je za njega važno, ali svako od nas nije još uvek osvestio taj svoj kapacitet da prevaziđe te situacije i da shvati da zaista može da dođe do toga. Samo ukoliko odvoji sebe i od prošlosti i ukoliko kaže
e, ovo je sada trenutak da zaista krenem da živim na jedan drugačiji način, na jedan način koji je za mene kvalitetniji i koji mene vodi ka onome što je pa nazovimo je lična izvrsnost. Hoćeš li da budem srećan, srećna ili tako ne? Je, da, tako je, da. Tako je. Ljudi koji nas sada gledaju, koji bi želeli možda da uzmu učešće 24. 5. i 6. imali mesta? Još uvek ima jedan mali broj mesta. To je 24. 5. i 6. U hotelu Hyatt. Ceo dan traje trening, sva tri dana. I ukoliko su zainteresovani, mogu da se jave preko mog sajta putpromene.com, tamo će da dođu do treninga Total Motivation i da vide uslove i način prijavljivanja. I ukoliko se odluče da budu tu, ja sam siguran da će uživati, prvenstveno zbog toga što će shvatiti ko su i koliko mogu. Divno. Još da pomenemo, u prethodnim gostovanjima smo to rekli, ali nije loše da još jednom kažemo da ovaj trening nije usmeren samo na polje posla, dakle i poslovnog uspeha ili za neke menadžere ili kako već, nego za sve ljude koji žele da napreduju u segmentima svog života. Tako je, ovo je trening koji je namenjen apsolutno svima. Total Motivation je naziv koji sam dao zato što smatram... Da bi se totalno motivisalo. Zato što, upravo to, total. Zato što je potpuno i zato što se odnosi na svaki aspekt našeg života. Mi ne možemo da budemo uspešni u jednom segmentu, a da neke druge, mislim, možemo, mi tako i funkcionišemo, ali ta ispunjenost je nešto što pravi razliku. Ako se osjećamo ispunjenima i ako smo zadovoljni onim što radimo, a imamo dobar balans i sa svojim privatnim životom, imamo vremena za prijatelje, imamo vremena za svoju porodicu, uživamo u trenucima odmora, onda je to nešto što čini naš život ispunjenim. Ali ukoliko jedan segment mog života funkcioniše fantastično, ali svi ovi ostali trpe, znači da negde nešto ne radim kako treba, a ne radim ne zato što ne želim da radim, nego zato što mislim da nije moguće sve to uskladiti. I ljudi često imaju upravo taj šablon o kom sam pričao na jednom predavanju, a to je ne možeš i jare i pare. Da, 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 da. I zbog toga što imamo utisak da ne možeš i jare i pare, mi se onda odlučimo za jednu stvar, pa ili se odlučimo za jare, ili se odlučimo za pare. Neko ide za parama i kaže pare, to je osnovni motiv u mom životu i onda dođe do tog novca, ali onda shvati da se ne osjeća zadovoljnim. Ili juri i jare, a onda kaže to je često, ja sam zaođao često kao jare dok sam se bavio glumom kao glumac početnik. Kad god odeš na razgovor za posao, oni ti svi kažu, jel bi mogao da uradiš to bez para, jer jednog dana ćeš da dobiješ nadoknadu. Jednog dana će doći tvojih 5 minuta. Tako je. I onda ti kažeš, pa dobro, mogu ja da platim račun i time što ću da izađem samo na scenu, pa ne možete, ne možete. I onda se osjećate nezadovoljno i često je upravo to da je, na primjer, umetnost uvek odvojena i od toga da treba da bude... Da nosi novac za sobom. Da nosi novac za to. Zato imamo danas umetnike koji često su nezadovoljni, pate, ne mogu da osnovne svoje potrebe zadovolje, baš iz tog šablona negde, gde prosto pravimo odabir da jedna stvar funkcioniše. Ali zašto ne bi uključili sve to u naš život? Da završimo ovaj razgovor pitanjem odgovornosti, volimo i to da pominjemo, a sa druge strane, dakle, mnogi ljudi onako širom otvorenih očiju gledaju tebe, traže rešenje, posećuju tvoja predavanja, čitaju knjige. Kako se ti osjećaš s ove druge strane? Dakle, s jedne strane odgovornost, a s druge strane nekako možda čak idealizuju neke tvoje osobine, pa ti voliš da kažeš primjeri svog života na predavanjima da prosto se vrate u realnost. Da, valjda je normalno da ljudi negde kada ih neko inspiriše, pokrene, motiviše, onda misle da ta osoba je završila, da je završeno, da nema problema i da je sve nekako med i mleko. Uvek kroz ta predavanja i pomenem te neke svoje lične primere, zato što ja i dan danas prolazim kroz neke situacije koje mi se ne dopadaju, ali je samo razlika u tome što nekada pre čitavih svih ovih učenja koje su mi sada postala dostupne, ja sam mislio sam da je to jednostavno kada nastupi problem da je to tako, da je bezizlazna situacija i da je to. I onda uvatim i fokusiram se apsolutno na taj problem, bavim se problemom, pričam o njemu i od tog problema ja ništa drugo ne mogu da vidim. Ono što je razlika jeste što danas mnogo brže izađem iz tog fokusa na problem, krenem da tražim rešenje, krenem da istražujem. Danas vam je dostupno, ukoliko imate bilo koje pitanje, bilo koju nedoumicu, odete na internet,
Postavite pitanje, izaći će vam odgovor. Izaći će vam, možda ćete naići na knjigu koja je upravo, koja obrađuje tu temu. Ne postoji više znanja koja nisu dostupna. Sve je nekako dostupno. Ja, na primjer, na svojim stranicama svuda postavljam što više upravo tog sadržaja koji ljudi mogu normalno besplatno da prate, da pročitaju, da jednostavno dođu u dodir sa tim informacijama. Ali suština upravo jeste u tome negde da šta ćemo mi s tim informacijama kada ih dobijemo? Da li mi to samo pročitamo? Da li to samo vidimo ili se zaista posvetimo i primenimo? E, to je ono što pravi razliku. Tako da svaka situacija može da se promeni u našem životu, samo je pitanje koliko smo mi spremni da se toj situaciji posvetimo i da je posmatramo iz jednog drugog ugla. Hvala puno na izdvojenom vremenu, puno sreće petak, subotu i nedelju. Evo, mi pozivamo dakle ljude koji su eventualno zainteresovani putpromene.com, je li tako? Tako je, tako je. Da požure i da im, evo, na samom kraju našeg razgovora damo neke savete koje si ti za antistres vodič rekao, upravo dakle u ovom dobu stihije, žurbe, stresa, kako bi mogli da pomognu sebi. Pa ono što može svako da uradi jeste da izdvoji nekoliko minuta u toku dana da bude posvećen sebi. Šta znači biti posvećen sebi? Biti sam sa sobom. Ne biti s nekim, ne razgovarati, nego jednostavno biti sam sa sobom. Da li će to da bude šetnja, da li će to da bude sedenje u tišini, da li će to da bude jednostavno kafa koju ćete sa sobom da organizati. To si sve rekao u ovom videu koji ćemo vidjeti. Da ne kažemo sve. Stvarno, ajde, dobro, nisam znao. Hvala ti puno i vidimo se u narednim danima. Hvala i tebi.